Njihov moto je samo prirodno, od nekadašnjih silikonskih lepotica koje su bile i koje su još uvek aktuelne, BT Poliklinika okrenula se drugačoj viziji. Oni žele da damama, ali i jačem polu pruže nešto drugačiji pogled na svet. Ne forsiraju veštačke materijale koji se ugrađuju u telo, već od našeg prave ono što mi želimo da popravimo na sebi. Na čelu ovog tima je doktorka Brankica Tepavčević, vrhunski stručnjak iz oblasti plastične, rekonstruktivne i estetske hirurgije. Zajedno sa svojim zaposlenima čine čuda, pa to govori i u prilog tome da su osnovani pre 15 godina i da od tada beleže uzlaznu putanju. Kako statistike svetske, tako i naše, kažu da je sve veći procenat ljudi koji se podvrgavaju estetskim intervencijama, od toga je procenat minimalno invazivnih intervencija mnogo veći nego onih invazivnih hiruških koje su ranije bile dosta aktuelne. Sad sa pojavom novih tehnika, novih metoda, ljudi se sve više odlučuju na ove minimalno invazivne intervencije. Najviše ima dama. E sad u procentima, pošto sam radila jedno veliko istraživanje, u procentima i mi ne zaostajemo mnogo za svetskim statistikama, otprilike 10% muškaraca dolazi na ove intervencije. Kako živimo u veku gde nemamo vremena za druge, ma kamoli za sebe, oni su te uslove prilagodili svojim pacijentima. Uz minimalne zahvate i uz brz oporavak, dame su spremne da se vrate svojim obavezama već za 2 do 3 dana, u zavisnosti od toga šta se radi i koji tretman je u pitanju. Počinju prvo akne, tako da devojčice u pubertetu se javljaju, obično dolaze sa majkama da rešavamo neke od tih akutnih problema, akutnih akni i ponekad već i počinju i ožiljci od akne da se stvaraju. Tada imamo one tretmane koji su najefikasniji, to je laserski steretin, blaži ili u zavisnosti od problema malo dublji hemijski pilinzi i brojni tretmani koji osvežavaju lice kod mladih devojaka. Kako ide generacijski i dalje populacija, tako se pojavljaju prvi znaci starenja i fotooštećenja kože, to je neka srednja dob žena, tada se žene javljaju sa prvim znacima oštećenja kože, to su obično fine sitne bore ili neke hiperpigmentacije na koži, gde se prilagođeno od tom uzrastu žena koristimo malo efikasnije tretmane u samom cilju uklanjanja znaka starenja. I svaki tretman, ono što je važno, što mene svi pitaju, ne postoji čaroban štapić. Svaki tretman se prilagođava svakoj pacijentkinji posebno. Najviše mi je interesantno kad dolaze prijateljice koje kaže ja bi isto što i ona. Ja kažem, ali vama to ne može. Kako ne može? Pa vaša koža nije, njena je debela i drugačija, vaša je tanka i osjetljivija. Prosto neke stvari ne mogu na svakoj pacijentkinji da se koriste, tako da ne postoji neka čarobna formula šta ćemo kod koga koristiti. Ja kažem, najbolje je kad dođemo na pregled da napravimo pravi plan. Šta su nam prioriteti i šta je ono što pacijentkinji najviše smeta, šta su mogućnosti uklanjanja i šta je nešto što njoj prihvatljivo. Osim onoga što radimo na sebi, bitno je i šta unosimo u organizam. Doktorka Tepavčević na prvo mesto stavlja zdrav način života, nekonzumiranje cigareta, umereno konzumiranje alkohola, redovno spavanje i vežbanje ili barem šetnju. Na kraju poručuje. Ono što negujemo u BT klinici, to jeste taj prirodan izgled pacijenata. Ja kažem, ako neko vidi da smo išta radili, onda sam pogrešila.